Nije ni slučajno što su većina baš slava u ovom periodu godine kada je već kraj jeseni, početak zime, jer jednostavno tada i prestaju svi oni radovi, svi poslovi koji su obavljani i jednostavno mi zahvaljujemo Bogu na onome što nam je dao, a opet molimo se da sledeća godina bude bolje. I molimo se da i mi sami, dakle, budemo bolji, što je podjednako, a možda i važnije. Slavljenje slave, ono jeste specifično, kao što i većina ljudi zna za nas Srbe. Jer mi smo Srbi imali jako tu plemensku zajednicu, jako plemensku svest. I postoje običaj, dakle, da ono što nam Bog da moramo da mu damo neku uzdarije. Da ono, dakle, što primamo, moramo da naučimo da dajemo. Tako da su bile te svetkovine, čak i pre nego što smo primili, dakle, hrišćanstvo, gde su ljudi jednostavno uzimali deo od svoje letine, od onoga što su imali, i delili međusobno. Pravili su, dakle, te gozbe u čast Boga. Međutim, onda kada smo primili hrišćanstvo, oni koji su došli, propovedali hrišćanstvo, onda nisu videli to kao dobar i lep običaj, jer, dakle, paganski narodi su naslućivali istinu. Jer je jednostavno čežnja i želj za Bogu mutkana u svakog čoveka. I onda su oni jednostavno naučili ljude kako, da kažem, da proslavljaju na ispravan način Boga i kako zaista, kažem, taj običaj koji je lep i koji je donekle, da kažem, dobacivao, kako da učine da taj običaj od te neke, da kažem, proste forme se okreni ka toj suštini, dakle, ka samom temelju našeg bića, ka samoj veri, dakle. Tako da je taj običaj, da kažem, opstao do dan danas. I mi Srbi smo veoma vezani za svoju krsnu slavu, vezani smo za svetitelja koje proslavljamo. E sad, kako je koje pleme, dakle, bilo kršteno, kako su bili pokrštavani, tako su i proslavljali dan toga svetitelja, čije ime su primili, čije ime su počeli da poštuju. Tako da mi često danas govorimo i o tim rodbinskim vezama, recimo između ljudi koji slave istu slavu, recimo ne prezivaju se isto ili su se razrodili vremenom ili šta već, ali budući da slave istu slavu, dakle, postoji šansa i mogućnost da su možda iz istog plemena ili iz iste čak porodice nekad bili. Tako, dakle, da je taj običaj opstao kod nas i danas, kao i sve u svetu, dakle, postoji opasnost da ambalaža zameni suštinu. Dakle, da ono što je forma... Forma, da bude pretežnija. Forma ima, da kažem, tu pretenziju inače da prezire suštinu. I da forma često bude tu, dakle, da zamagli suštinu. Dakle, mislim da je tu leži danas opasnost od toga, dakle, svaki pravoslavni hrišćan i svaki vernik koji slavi slavu, moralo bi najpred, dakle, da zna koga proslavlja. Trebalo bi da zna zašto baš tog svetitelja proslavlja. Trebalo bi da ima na umu da proslavljanje bilo kojeg svetitelja pre svega znači proslavljanje života tog svetitelja, onoga što je on učio, onoga što je on činio. I naš pokušaj, pa makar i najmanji mali neki pokušaj, da usvojimo nešto od tih vrlina. Slava je liturgijski događaj. Slava nije, mi često čujemo u parohiji, ljudi kažu, znate, slava je kolač, sveće, žito i to je slava. Jeste i to, ali slava je pre svega doći u crkvu. Slava znači doći, mi imamo previše obaveza, mi imamo previše nekih stvari koje nas odvajaju jedne od drugih, odvajaju nas od prijatelja, od rodbine. Ljudi rade danas, recimo, kod privatnika, pa nemaju slobodan dan ili bilo gde, nebitno čime god da se bave, dakle, sve manje vremena za to unutrašnje biće čovekovo, sve manje vremena da se ode u crkvu, sve manje vremena da se posveti čovek toj duhovnoj dimenziji. Mi imamo onu zapovest Božiju gde nam on zapoveda da radimo 6 dana sve što treba da radimo i da obavimo, dakle, sve poslove koje treba da obavimo da bismo preživeli, da bi imali nešto da pružimo i mlađima i onima koji ostaju posle nas, ali da jedan dan u nedelji ostavimo za duhovnog čoveka. Jer čovek nije samo telo, nije ni samo duša, nego je spoj ta dva. Međutim, ako se staramo samo o jednom i prenaglašeno samo, recimo, tom telesnom i o samo onome što je ovde i sada, dakle, onda gubimo tu duhovnu dimenziju i jednostavno čovek počinje da to osjeća i na tom fizičkom planu. Čovek kada je duhovno rastrojen, kada je duhovno bolestan, to se odražava i na telesno zdravlje i na duševno zdravlje. Tako da jednostavno, taj jedan dan nama ostaje za crkvu. Međutim, mi nemamo ni taj jedan dan, često. I onda je slava makar taj jedan dan,